Šok, Luna Đogani želi da bebi da ime koje će roditi Marku Miljkoviću, koje je smislila sa bivšim ljubavnikom Slobodanom Radanovićem. Pobednica Zadruge 2 tek što je u nedelju objavila da je trudna, a već ima spisak imena za dete i na tom spisku su ista ona koja je u realitiju planirala sa folk pevačem. Za dečaka mi se sviđa ime Luka jer volim kratka imena. I Marku se dopalo. O tome smo odavno pričali, složili se, kazale Luna, koja je ženska imena uvrstila jedno koje je trebalo da dobije njena i Slobina ćerka. Volela bih da se bebu koliko bude devojčica zove Mija. Pored toga mi se dopada i Lana Hana, kratka i neobična, kao i moje. Na opasku novinara da ime Lana i Mija odabrala sa Radanovićem, kratko je objasnila. To nema nikakve veze sa Slobom, iako sam sa njim pričala o tim imenima. Zanimljivo je da je ova imena u Zadruzi 1 zapravo odabrao Radanović, a da se Luna samo složila sa njegovim izborom. Iako je pevač tada bio u braku sa Kijom Kockar, tokom realitija su pričali o bebi.